Ostajemo u svetu sporta u narednim minutima o nebeskim trkačima, odnosno skyrunnerima. Skyrunning je posebna sportska disciplina, iako na prvi pogled deluje da je reč o spoju planinarenja i trčanja. Prvi takmičari dolazili su iz drugih sportova kao što su recimo atletika, planinarenje, triatlon, orijentiring, biciklizam, nordijsko skijanje, ali ima i mnogo onih koji nisu trenirali ranije. Ovogodišnja sezona počela je na Jahorini, a pre 2 nedelje održana je i druga nebeska trka na Zlatiboru. Kada je začet skyrunning u Srbiji i da li je, zahvaljujući popularnosti, ovaj sport na neki način postao i turistička pozivnica takmičarima iz inostranstva? Pitam Marka Nikolića iz Skyrunning asocijacije. Marko, dobro jutro, hvala što ste poradili. Dobro jutro. Evo, najprije da kažemo šta je konkretno skyrunning i u odnosu na što se on razlikuje kada govorimo o drugim sportovima koji su srodni. Evo, rekli smo da mnogi takmičari dolaze iz sličnih disciplina. Tako je, pa vremenom je, da kažem, ta disciplina postala sama za sebe jer zahteva neuređene terene, izlazak na vrhove, čak i uz pomoć ruku, da tako kažem. Znači, poželjno je imati deonice gde su ozbiljne vertikale. Uglavnom bi valjalo da se održavaju preko 2000 metara nadmorske visine, ali naravno gde imamo uslove. Tako da, mlad sport koji, pogotovo sad nakon korone i ovih svih dešavanja, je naterao ljude da se pokrenu i istraže svoje predele i mogu da kažem da stvarno imamo šarenolik, da kažem, tip ljudi na startu iz raznih sportova, raznih sektora, raznih zanata, poslova i tako dalje. I jako smo ponosni na to da su ljudi prihvatili taj sport kao nešto vrlo zdravo i korisno za njih. Šta treba da znamo ako želimo da se bavimo skyrunningom? Pa da poštujemo pravila i da poštujemo planinu pre svega. Znači, svi znamo šta se desilo prošle godine u Kini na tom maratonu nesrećnom planinskom, tako da isto nam je dvorište, isti nam je poligon i moramo da vodimo računa. Dakle, stroga i da kažem pravila, moraju da se prate volonteri, obavezna oprema, praćenje markacija, znači ništa na svoju ruku i to je to. Jednostavno, ako organizator odluči da zaustavi trku ili bilo šta drugo, morate da se povinujete jer tad nailazi oluja, nevreme i može za 15-20 stepeni da smanji temperaturu. Vidljivost da bude skoro nikakva, tako nam je bilo na Jahorini, da su se ljudi gubili jer bukvalno nije se vidjelo po 5-10 metara ispred ljudi. Tako da, jako je opasno u nekim trenucima i treba voditi računa. Naravno, trening ozbiljan, prilagođen, onako da kažem specifičan, što više kretanja u planini i adekvatna oprema. Prva trka je bila trka na Jahorini krajem februara, kao što ste i sami rekli. Koliko takmičara je učestvovalo, iz koliko zemalja i kako su se snašli u takvom zimskom ambijentu? Pa oko 100-ak takmičara i 16 zemalja i to na -10. Znači, trčali su po svim utabanim stazama, ujutru u 5 su startovali po mraku i rok je bio do početka rada skijališta. Znači, to je specifičnost, to je nova, mlada disciplina, to je format u okviru skyrunninga. I eto, realizovali smo ga na Jahorini. Na Torniku je bilo preko 130 takmičara iz 11 zemalja i isto smo imali opet deo snega, kiše, grada, svega zajedno, tako da je bilo jako dinamično i zanimljivo. Evo, rekli ste da je trka počela u 5 ujutru i da je trajala do početka rada skijališta. Zašto se postavlja vremenski limit? Zbog čega je to važno? Pa vrlo prosto. Mi onda znamo u kom trenutku koga možemo da očekujemo na kojoj vremenskoj kapi, to je toponimu ili lokaciji. Znači, ako je u pitanju, na primjer, selo Stublo u podnožju Tornika na Zlatibor, znamo tačno kad poslednji prolazi, a naša takozvana metla, čovjek koji ide i rasklanja trakice i markacije da ništa ne ostaje u prirodi, zna da li može naići na nekog ili ne. Ako je neko suviše spor, znači da ima problem, da je to nerealno sporo vreme i onda znamo da ili je povređen ili ima nagli pad šećera, energije, šta god. Tako da onda možemo mi da reagujemo. I onda na odnosu na to mi kontrolišemo kompletno celu stazu, sve trkače, znamo da su adekvatno spremni, a i naravno, pošto se boduje za svetski kup, pogotovo Tornik se bodovao za Ultra Trail Mont Blanc u Šamoniju, koja je najveću planinsku trku sveta, onda moraju da ispune neke norme. Evo da kažemo, da li skyrunning može da uspostavi pravi balans, odnosno ravnotežu između sporta i zabave, a uz to sve i da se ostvari ekološki otisak? Tako je. Pa mi smo pravi primjer. Možemo da trčimo na, da kažem, bilo kojim lokacijama, predelima i nacionalnim parkovima gde nećemo narušiti nikad, da kažem, prirodu. Rasklanjamo sve trakice, zastavice za sobom. Uopšte ne mora da vam bude prioritet rezultat. Možete samo da učestvujete, da prođete. Vremenski limiti su poprilično okej, ko trenira naravno.
ne može samo ovako iz kreveta da dođe, tako da kažem, opet najsrećniji smo što imamo tako širok spektar učesnika, od zanata do ozbiljnih poslova, što u stvari govori da je pristupačno svima, da svako može da učestvuje. Druga trka je bila na Zlatiboru. Vrlo zanimljivi vremenski uslovi, kiša, grad, sneg, snažan vetar, je li tako? Jeste, baš snažan. 27 km manje poznatih staza. Koje su to staze? Tako, to su sve staze koje su južno-istočno od Tornika, od ski centra. Spuštaju se u skriveno selo Stublo ka Uvcu, ka kanjonu Uvca. Idu ka Vodicama u pravcu Murtenice. Znači, gledaju sve male kozije stazice da pokupe. Čak i neke deonice koje ne postoje, kamenite. Tako da smo izvukli maksimum sa tog predela. U stvari, cilj nam je bio da pokažemo onu lepšu stranu netaknutu i tekako je ima na Zlatiboru. I to smo uspeli, pogotovo na odnosu na utiske takmičara koji su nam na cilju rekli da li je moguće da je ovo Zlatibor. Crkli smo i tako dalje. Očekivali su mnogo pitanja. Ne poznaju tu planinu iz tog ugla. Tako je. Tako da bio je jedan ozbiljan izazov za sve. Na osnovu kojih kriterijuma birate staze? Evo, rekli smo da su ovo bile manje poznate staze i koliko je skyrunning na neki način značajan i u smislu turističke promocije određenog dela Srbije? Pa jako je značajan. Evo, sljedeća trka nam je naša najveća trail trka Srbije na Staroj planini i ona je pre korone okupljala 26 nacija sa 4 kontinenta. To dovoljno govori koliko je ozbiljna manifestacija za aktivan turizam. Nama je prevashodno bitno da to budu netaknuti predeli i da su, da kažem, što izazovnije staze. Da su uske, da nisu široki makadamski putevi ako ne moraju da budu. Naravno, ima deonice gde moramo da tako spojimo. Da su obavezno vrhovi, da je obavezno greben, jer skyrunning jeste trka između neba i zemlje. I ta konekcija da ste na najvišem mestu planine i da je samo nebo gore iznad vas je u stvari specifičnost ovog sporta. Tako da, naravno, gledamo i na odnosu na pristupne puteve, bezbednost, da li imamo neke šumske puteve, alternativne koje nisu u sklopu staze, ali su kapilarni, da možemo da priđemo brzo i da reagujemo ako postoji bilo kakav problem, povreda ili neka vremenska nepogoda. Tako da, to ide onako jako temeljno, ali uživamo u tome da istražujemo, jer nije mali posao izaći u neku planinu koja ima 50 ili 100 km kao Stara planina i istražiti svaki kutak, a nepristupačno je skroz. Stare staze granične još je JNA održavala, tako da jako zanimljivo. Ima neki stari zapisi i baš su onako specifične staze i jako lepe i vidimo po strancima koji nam se uvijek vraćaju. I na Zlatiboru učesnici su trku završili u predviđenom roku, je li tako? Tako je. Ostvarili su bodove za najveću trku planete koju ste malo pre... Tako je, u Šamoniju i ostvarili su bodove za nacionalnu ligu isto, koje, znači, boduje nam se svaka trka, imamo 7 ove godine. Tako da svi su stigli, to jest 5 njih nije uspelo da stigne na cilj, izvinjavam se, ali to je ogroman uspeh s obzirom da je bio i sneg i kiša, vetar, sve ostalo, tako da imali smo dosta deonica klizavih, nezgodnih, tako da smo jako zadovoljni kako to prošlo, moglo da bude baš opasno. Jesmo li rekli kada je skyrunning začet u Srbiji, da li je to bilo 2014? Nezvanično 2014. A onda smo, da kažem, pristupili Svetskoj asocijaciji od 2015. zvanično. Tako da, faktički, ovo je 8. sezona i preko 40 trka iza nas. Tako da je sad, da kažem, od nule je napravljen jedan sport koji je stvorio tu nišu i ima ozbiljnu bazu. Preko 2000 trkača mi imamo samo u našoj bazi, a trke idu od 100 do 400-500 trkača u zavisnosti od interesovanja. Prošle godine prvi put je bilo učešće i na Evropskom prvenstvu, kada govorimo o našoj reprezentaciji i reprezentaciji... Tako, u Portugalu predstavljali su nas naši najbolji trkači, a ove godine treba da idemo na Svetsko prvenstvo u Italiji u septembru i eto, korak iznad i sad se svi zajedno spremamo. Dobijaju bodove. U junu ćemo nakon Stare planine napraviti presek, objavit će se šira lista, da kažem, reprezentacije, tako da to ide odlično. Preostalo je još 5 trka, ako se ne veram, na najlepšim planinama Srbije. Rekli ste Stara planina, sledeća trka. Biće Srbije i Crne Gore. Znači, tako je, da. Stara planina, Durmitor, Prokletije, Sinjevina i Lužnica u Babušnici dole. Znači, manje poznata kraj, da kažem, Srbije, ali jako lep, potpuno netaknut i planina Golemi stol. I za sve one koji bi želeli da se priključe, šta su neke od osnovnih informacija koje treba da znaju? Kada je reč o fizičkoj pripremi, na koji način se pripremate, kakva je spremnost potrebna za tako nešto? Pa prvenstveno mogu da uđu na naš sajt skyrunningserbia.com i da vide, da kažem, sve preporuke i kako to izgleda.
da se jave i da možemo da ih uputimo na trenere i ljude koji bave tom specifičnom pripremom. Naravno, treba trčanje, treba što više aerobnih treninga, bicikl, plivanje, pešačenje, znači sve što podrazumeva jedan sport izdržljivosti, trening snage, planinarenje da se uvede obavezno i to ozbiljno planinarenje. Što češće, svaki vikend, ako čovjek može sebi da priušti da se negde makne, nebitno, može to da bude Javala, Kosme, gde god, ali naravno i visoke planine u unutrašnjosti, tako da nije toliko strašno, treba neka oprema, ali to nije ni približno kao beli sportovi ili negde gde treba puno sredstava. Dobre, solidne patike koje imaju đon prilagođen za takve terene i to je to. Marko, hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vama na pozivu. Što ste nam pozivu. otkrili ove interesantne stvari o skyrunningu. Marko Nikolić iz Skyrunning asocijacije bio sa nama ovoga